A Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli Bratz. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. Da, to nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Oho, Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako je, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je ispalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta ti radiš? Prestani! Ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebecca isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. A nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Bratz. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Ispala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, a biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. Da, ispao je odličan dnevni boravak. Šta je smislila Rebecca? Ja imam lepu fotelju od likusana. To je baš u stilu moj brat. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brat. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brat. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebecca tako sigurno ne može. Što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brat. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice.
I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili brat. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. Imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta brat. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka, moj brat. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lepo okačiti i stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brat isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brat mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Šta si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brat izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Devojke, pažnja, pažnja! Upoznajte ovu slatku malu. O, kako divno! Da! Mala? Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite! Dobro, počinjam. Ja još nikada nisam crtala nogama. Biće zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roza nos i vrat. I na
naravno, crne zenice. O, da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prase, a ne mače. Ej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, a šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da, odlično. Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super! Hvala, Julie! A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to? O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! O, kako neprijatan miris. A da li to noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas. O, sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. O, baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo! O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjele da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane. Ti si naš pobednik, čestitam. Dobijaš ovu ribu. Hvataj. Šta? O, ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoja hrana. O, kako uzbudljivo. Ojoj, jadna, ups. Mamice? Ona je još uvek ovdje, ne! Dakle, pažnja. Vaš novi zadatak je ovaj prsten. Wow, kako je lep. Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo. Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, a šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu. Kako vruće. Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno! Mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem, šta će i ova ruka? Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. O, da! Nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo je još bolje nego što sam mislila. O ne! Prsten se ne skida. Kako to? Šta da radim? Julie, hoćeš mi pomoći?
Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! O, uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa nije loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalivdžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Neverovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam. Julie, ma ti ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče. Pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas. Ne. Neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, neverovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako je, Britney. I vreme već ide, krenite. Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle, ova linija mora biti tu, da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej, Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo? Ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ni to. Bananu, ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa i što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super! Devojke, vreme isteklo. Jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. Kako to? Julie, sad ti. Eto, to je moj crtež. Nije loše, sviđa mi se. Jeste čuli, ja sam cool. Ostale Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? Neverovatno. Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. To? Evo tvoje nagrade. Hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Jao, izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Ej, u čemu stvar? Gde su moje četkice?
Šta, četkice, ja nemam pojma. Dobro, vreme da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Ej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju. Kako ja da crtam bez četkica? Tačno! One mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo! Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je što imam svoj omiljeni Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? Hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. Jao, devojke, vaše vreme isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, a šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. To je kreativno, bravo. Britney, a šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobjeda. Da, pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Ej, devojke, što ste tako tužne? Hajde bolje da se slikamo. Da. Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zalepit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. Da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. Da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. Prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. Ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati.
Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. O, baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si! To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Oho! Moja Barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. O, za malo nisam zaboravila na garažu. Moja Barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. O, moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. A sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Oho, ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moj brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju Barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. O da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja Barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju Barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. O da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Što? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidiš šta mi imamo? Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley. Verovatno, ja imam 100 bombona Skittles. Baš mi se sviđa. Pa, hajde onda da započnemo novi izazov. Velika, srednja i mala hrana. Jao, ali ja imam samo jednu bombonu Skittles. To nije fair. Ok, probat ću je. U stvari, čekajte. Imam jednu zanimljivu ideju.
Stavit ću bombonu u čašu i dodati vodu. Tako je. Promešat ću i pogledajte. Sad imam naranđasti sok. Sad ću ga probati uz pomoć slamčice. Da, to je baš ukusno. Quentin, hajde sad ti. Da, znam. Ja imam 10 bombona. Počet ću da jedem. Ješću pažljivo pincetom. Baš lepo. Super. Ti si gubitnica. Ti nemaš toliko bombona. Pa šta? Ali ja mogu ukrasti tvoje bombone? Tako je. Uspela sam. Hej, gde mi je bombona? Je li pala? Ukusno? Uzet ću još. Tako je. A Quentin ništa nije video. Što? A gde je Skittles? Jess, znam da si to ti uradila. Priznaj. Samo pijem koktel, šta ti je? Ne treba mi tvoje bombone. Uzet ću još. Aha, znači to je ipak Jess. Šta? A zašto je tako ljuto? O ne, to je paprika. Gorim. Nije mi dobro. Da, to je bio far show. Super. Baš si smešna. Stvarno misliš da je to smešno? Ne, to uopšte nije smešno, Quentin. Šta Kate radi? Sad ćete vidjeti. Sama sam napravila traku po kojoj će bombone ići u moje usta. I nacrtala sam još jednoroga na licu. Gledajte. Sada kao da jednorog jede Skittles. Ne diraj. To je moje. Pa dobro, Cicija. Došla mi je druga ideja. Sad ću promeniti njenu brzinu. Da, sad će sve ići mnogo brže. Znaš što se sve ubrzalo? U pomoć! Baš smešno. Hajde da pojedemo njene bombone. Baci kocku. Quentin se čak ni ne vidi za ovom velikom kantom. On ima sigurno 100 slojeva, a kod Kate je samo 10. Oho, Jess je dobila samo 1. Jadna, probaj. Naravno, što drugo da radim? Sad ću spremiti sebi kokicu u svojoj mini kuhinji. Eto, uspela sam. Kako vruće. A sad ću da probam. I gledat ću svoju omiljenu emisiju. Baš dobro. Ali tako je mala. Kako veliki balon. Da, to izgleda baš čudno. Što? Nemam više. Kakva šteta. Okej, sad Kate. Da, naravno. Sipat ću zrna u aparat za kokice. Ajde da vidimo kako će se spremiti. Uspelo je. A sad ću probati to. Jedva čekam. Baš lepo. Došla mi je ideja. Spojit ću kokice i marshmallow. Ostalo je to sve ugrijeti. I pogledajte, ispalo je baš dobro. Jedva čekam da probam. Da, to je neverovatno. Od sad je to moj omiljeni desert. Fantastično. Jel mi zavidiš? Tebi? Naravno da ne. Ti imaš premalo kokica. Pogledaj moju kantu. Sad ću spremiti sva ova zrna. Uradit ću to uz pomoć bacača plamena. Da, to je baš moćno. Pogledajte, skoro sam završio. Jau, sve je puklo. To je baš moćno. Super. Svaka mi čast. Pogledajte koliko kokice imamo. Da, baš su lepe. Hvala, Quentine, to je jako ukusno. Kate ima samo jednu žvaku u aparatu. A koliko je kod ostali? Quentin ima 10 žvaka. Šta? Jess, 100? Neverovatno. Pošto je Kate dobila najmanje, ona počinje. Taman sam dobila ideju kako da pojedem to. I izvadit ću žvaku iz aparata. Super! Roze, probat ću. Baš je lepa. A sad ću napraviti balon. Uspela sam, ali
Molly? Zar je to balon? Sad ću ti pokazati kako izgleda pravi balon. Čekaj samo da izvadim sve svoje žvake. Aha, sad ću probati. Ukusno, ali treba mi više. Da, moram prožvačiti sve žvake. Obožavam ih. Jao, ima ih tako mnogo. Nema više mesta u ustima. Sve sam pojela, super. Čekajte. Sad će biti balon, gledajte. Ups. Svo lice ti je lepljivo. Jako smešno. A da si vidio svoju facu? Šta si uradio? Fuj, to je odvratno. To uopšte nije smešno. Drugari, sad je moj red. Ako ste zaboravili, imam 100 žvaka. Jao, zašto ne mogu da ih izvadim? Šta da radim? Tačno, mogu skinuti poklopac. Tako je. Sada mogu slobodno sve uzimati. O, da, baš su ukusne. Bili ste u pravu. A sad će biti balon. Gledajte. O, kako zabavno. Hoćemo da se igramo? Hajde, drugari. Jess, daj nama malo. Vama? Pa ne znam. O, došla mi ideja. Jedna žvaka košta $1. Dolar? Okej. Ja imam pare. Daj, ja isto, kupujemo. Baš je lepo raditi sa vama, drugari. Spremna sam da vam dam sve žvake. Čekajte, ko stoji? O, pare, i njih ću uzeti. Ćao. Ne, sve su mi ukrali, šta da radim? I gde su naše žvake? Jasno, prevarila nas. Svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku Huba Bubu. A Mari ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow. Pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O, da, hej, devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O, da, jao. O, kako mi je hladno. O ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O, da, već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Mari, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao, ne znam kako ću to pojesti. O ne, ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Mari, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. O, konačno su zaspali. Hajde, dođi kod mene, Miki. Ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Hajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast. Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. O, obožavam Huba Bubu. Prelepa je. Sad ću naduvati veliki balon. Jao, Emma, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Emma, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Wow, Mari je dobila banane, a Emma ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Mike, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Jao, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj,
Ko ti treba? Hajde, Ema, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva je u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Pojest ću odmah sve nudle. Oho, svaka čast. Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Ema, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Došlo je vreme za novu hranu. O, Ema ima roza chips Pringles. Mike je dobio plavi sok. A šta je kod Marie? Wow, to su žute bombone Skittles. Ema počinje. Da vidimo. Wow, nije samo pakovanje roze, već i čips. O, da, ukus je ekstra. Pogledajte kako je usne imam. A ovo su mi nokte. O, da, oduševljena sam. O, tamo je ostao još jedan čips. Što? O ne, zagladila mi se ruka. U pomoć. Moj, pomozi mi. Sad ću. Da, uspelo. Baš ti hvala. Nema na čemu. Šta? Mike, hajde, dođi sebi i jedi. O, da, tačno. Ja sam dobio neki sok. Sad ću ga probati. Wow, to je jako kiselo, ali sviđa mi se. Popit ću sve do kraja. Gotovo, Marie, sad ti. O da, konačno, ja obožavam Skittles bombone. I žute je moja omiljena boja. Ukus je divan. Ali ovako ću dugo jesti, treba nešto smisliti. Tačno, uz pomoć slamčice ću pojesti sve baš brzo. Gotovo, to je to. Oho, moj vrat se obojio. O, i kod vas isto, to je cool. Nova runda, da vidimo ko je šta dobio. O, kod Eme je roza lizalica, cool. Aha, Mike ima plavi tik-tak. A šta je kod Marie? Žuta Fanta. Sigurno je vrlo ukusna. Hej, a zašto ne mogu da je popijem? A, pa to nije sok, to je žele. Ekstra. O, društvo, ovo je preukusno. Želim još. O, da. To je najlepše što sam ikad probala. Oduševljena sam. To je to. Sve sam pojela. Ko je sljedeći? O, Ema, hajde. O da, jedva čekam da probam svoju lizalicu. Prelepa je. Jao, to će dugo trajati. Ja nigde ne žurim. Ne mogu više da je čekam. Probat ću svoj tik-tak. To baš osvežava. Sad imam ledeni dah. Znam kako da zavitlavam Emu. Pojest ću što više bombona i malo je osvežiti. Zalepio mi se jezik za lizalicu, šta da radim? Ups, ovo nisam očekivao. Hajde, vuci. Boli me. Još malo. Moj jadni jezik. Sad me boli. Ti si kriv za sve. O ne, a šta je sa mojom lizalicom? Neću to jesti. Oho, Ema, sad imaš roza lice. I kod vas se promenila boja. Baš ste smešni. Šta su vam spremili ovaj put? Wow, Ema ima roza štapiće Poki. Baš su lepi. Kod Maka je veliki žele meda i on izgleda cool. A
Kod Marije limun, jadna ona. Ema, počinje. O da, jedva čekam da probam ovaj štapić. Sa ukusom jagode, oduševljena sam. Pogledajte kakvi očnjaci imam. Jesu smešni? O da, oduševljena sam, želim još. O da, predivno. Eto, sve sam pojela. Mike? Mariji, jao, više nikog nema. Dobro, sad ću probati ovaj limun. Plašim se. Hvala ti, Mike, na podršci. Ali šteta što mi neće pomoći. O, to je jako kiselo, ne mogu više. Kako nećeš, jedi. Dobro, smirite se. Sad ću sve pojesti. O, ne, ne mogu. Jadna ona. Utrnulo mi je lice. Eto, završila sam. O, svaka čast. Znači, sad ja. O, da, moj mede je ekstra. Mnogo je ukusan. Mike, hoćeš? Ne može, neću ga deliti. Ovaj mede je samo moj, sam ću ga pojesti. Hej, jel me čujete? Ajoj, mogu upravljati njima, eto vam. Ej, to je bolelo. Mike, baš si bezobrazan. Sve sam pojeo, to je bilo cool. Sad su nam i ruke šarene. Ja, hoće li zauvek ostati roze? A ja žuta. Neću. Ne brinite. Vratili ste se kući. Sad je sve u redu. Prošli ste ovaj izazov. Čestitam. Nadam se da više nećete jesti bombone bez dozvole. O, šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala želekola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa, to je srednja želekola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bela, jesi vidjela? Pa šta, i ja imam želekolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. Bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaša je pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela, daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O da. Sad je more. Dakle, treba će mi tanjir. A preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. A sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne, šta je to? Zašto me je poprstala kola? Jill, to je bio prank od Tare. Bela tu sigurno ništa nije kriva. A Tara je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako gladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. Prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jo, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se.
Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jao, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjesto ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli. To izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bella ima srednju porciju. To je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne. Prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bella, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da. Pogledajte koliko sira. Super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bella privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radim pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O, ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte, to je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan. A ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. Hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom Huba Bube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jao, a Bella je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. Vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jao, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je.
I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? To je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlsu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlsu. Eto ti. Šta? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. Kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bella, ajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super! Mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bella se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. To radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A sad ću istopiti Belline pahuljice. Hej, to nije smešno. Zašto ste uradili to?